Da prima lo di da badassi un nuovo episodio Minecraft principiavania. Znači, pokazat ću vam dosta novosti. Znači, prvo, napravio sam mali vrtić, onak samo da imam tijekom onak, dok vas nije bilo. Napravio sam ovaj ultra iron sword, znači sharpen steel looting 2 par aspekta bring, znači stvarno je ultra, pogotovo za ovo kaj sam ja, kao vidite, imam samo 8 levela, imao sam preko 20 levela, ali sve sam to potrošio na ovaj mač, znači vidite. Imam tu neke, baš gledam sad za enchantinge i skupim si za power 2. Moram prvo čekati da padne noć pa onda se bomo borili. A ja ću onda tad skratiti. Šalim se, neću vam ja niš skratiti, znači... Da, i daj sad da za početak vam kažem. Ako nećete... Ček samo. Neću to na ovci napraviti, na ovci bi bilo to glupo da napravim. Daj mi kokošku, kokošku u oču. Evo ga, znači ako ne ostavite like i subscribe, u 5 sekundi završit ćete ovako. E tak, vidite ovo tu što sam dobio od nje. E da, to će krempile, to ste vi i sad ću ja ovo napraviti, ovaj jedin će krempile. Evo ga, to ćete biti ako ne ostavite like i subscribe. Tak da, mi uživajte u videu, a ja vam skrčavam dok padne ovaj glupi, ova glupa noć. Evo je, noć je pala, a sada idemo na nastavak. Prvo čekamo da se neko čudovište stvori. Točnije moj chicken pile da ga raznesem sa ovim mačem. Znači, znate zapravo, znači ja sam bio igran, evo, znači sad ću samo radi vas staviti na hard. Mislim, ne samo radi vas, ovaj mač stvarno uništava. Znači, bilo sam stavio na hard, baš sam imao kako će biti. Da sam mislio, onak mi se stvorio. Znači, znate da ovaj mač može ubiti creepera u jednom hitu na easy, a ovdje ne vre. Ja na hard. Ček, e, ako ovdje ovo radi, ja sam car. Ja ne vjerujem. Isto sam mi nekako bojila. Gle malog Davida, gle Davida. Gle Davida i tatu. Gle Davida i tatu. David, makni se David. David, zvoće se David. E, tak, dobar, David. U Enderman, ovo će biti dobro. Dođi, pa dođi, ti Endermančiću da se... E, ja sam Enderman, ti si Enderman, ovo će biti dobro, tako da... Bu! Naravno sam te fuo. BOOM! BOOM! Gdje si ti? I ga vatra ubija. BOOM! Ode ti. Upa, ja sam tek sad skušao da mogu... Ti lose gazaš, to znaš. Pogodi me. Pogodi me. Kako si mali, kako varaš, e, tak se to ne radi, tak se to ne smera i to je varanje. Vreme ti varaš. Idem pokupit malo mrkve. Kak se to radi po danu, a ne po noći. Kako brzo inače mrkva raste. Ovo tu se ostalo inače krompir i tako neke drugo. O, krompir mi isto ne narasta. I stavit ću sad ove, kako se zove, krumpire. Krumpire vam jako malo. Potata bih htjela imati dosta, tako da. Evo ga. Ne znam zaka još učekao mi. Ja ne vjerujem kaj se ja dobijem. E, vi vidite kaj sam me dobio, znači pogledajte ovo sad. Dobro sam. Isuse mili, kaj ti tu deliš? Ja. Napadni ga, ubi ga, ubi ga. Tako, amo, tako, tako, tako. Grizi, grizi, grizi. Grizi ga za guzicu, tako, tako, amo. Amo, amo, ugrizi ga, e, tako, tako. Za guzicu ga ugrizi. Kaj ti se, evo, tak, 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 tak. Ja ne vjerujem, pat mi, da sam nič nisam napravila, ovak sam ga uopljen, da cijel kubu, e, bravo. A ti ću za nagradu dobiti njegovo meso, šalim se, da bit ćeš ovo. E, sad si full HP. E, tak. I
Zamisli se koliko sam ja sreća kad sam dobu zbola je. 8, a ovak. Pa 4 naravno. Franko, znači imam Frank Power 3 i Flame na ovom bowl. Power 3 i Flame. Napokon, kišan, znači mi nemate pojma kad će sad nije. Samo sad mi ovaj mač, ovaj bowl mi sad neće baš puno pomoć, ali ima Flame. Isto kao i ovaj mač. Ovo je bilo napeto. Koliko znači ne sam zahke? Znači, ali ovaj pa, znači, znate kako je palka lava dobi, da se očekam, mislim... A ne, i to se ja mislim da sam rukom lupim. I ga vuku jednu hitu, da. Bušti mene! Tak se ubija. Ja ću ovaj epizod da sam nekako više sam raspožen. Uvijek mi je pa kupio XP, ja ću ubit sad pesu da mi daje moj XP koji mi je dao. Oči ti vidi čekam pio iz McDonald'sa. Daj mi ovog zombija, daj dođi ti tu. Kaj se ti vrtiš, kaj ti dođeš? Are you normal? Not, you are not normal. Zorko, nemam sve. Tak se, raznesala maloga zombača. E, idem vidjeti kaj imam sad na iron chestplate, jer stvarno vam čekao što vidite, moj armor je low, da. Dosta mislim da će mi sad čak i puknut armor, tako da dosta trebam ga enchantant. Da vidim ovaj, kaj mi daš na armor, plus daj protection 2. Kaj će mi thorns, Isuse mili? Protection 3. Ne poneseš kaj te čeka? Znači briga me, uzet ću ovo. Daj mi neke dobro, daj mi protection 2. Kaj će mi blast processing, jovaj? Znači, uzao sam na ovom ono Aqua Affinity, ali projektal, Isuse mi je ko bu ti to koristio. Blast, daj mi please give me good. Ko će mi to? Turns 1 za 22. Hvala, pa mislim da ova igrica malo šuk. Pa ja ne vem kakav ja dobro bol imam je. Infinity! Kaj je ovo? Znači ja mislim da sam sve pokvario. Ja više ne enchantam skupno za Infinity. Infinity, što se ne vjerujem. A ovaj epizod će biti sad ništa duga. Ovo je malo epizoda zato što mislim da ništa dela sad u Minecraftu posebno. Ali kaj mogu? Vjerojatno sad još malo stiže ova epizoda Call of Duty, ali fakat dugo Call of Duty nisam izbacio. Tako da, kaj ja mogu protiv tog? Tako da, ništa. Idemo, ne, mi još ne završamo. Koja deo? Mi još ne završavamo. Moramo šuvit bar dva zombija ili jednog. E, jednog skelija. I baš sam mislio da će hodati, ali baš sam. E, ajde, ti voliš kosti, ubi ga. Go fakat voli kosti. O, koliko sam je tog daleko ispalio? Dobio sam kostići od njega. Ako se pitate za kaj konje ubijem, samo radi ovo kako se zove. Evo, daj pogledajte ovo, dođi. Vi ste tu pogledali. One hit, tak treba. Niš onda. Mislim da je sad stvarno vrme za kraj. Ako se svidio na ovom malo ludu epizodu, ostavite like, subscribe za ljubs, a mi se vidimo u idućoj epizodi. Pozdrav!
Neos.